Je to voda nanela sve? Da. Ja sam bio skoro, kažu da je to stalno tako. Jeste. I vi sad čistite... To ste kupljeno za mene, za moje lične potrebe. Za moje lične potrebe. Ama dobro, ali je to naneto sad, je li tako? Da. Sve. U toj ulici stalno ima tih problema? Ima. I sad dotiče od ozgo pa ulazi u vašu ulicu? Da, to sve slazi od ozgore, od treći, četvrti. Od ozgo i silazi tu? Da. Nema dobar odvod, pad, šta? Pa ne, ono, gore je trebalo da ima odvod, u rovinu da ide, ali toliko vajagi da nas sutra će reći. Ali samo u vašu ulicu? Sve je izlokano na tamo? Pa ima je, gore isto. Veliku gomilu peska skupi. I vi to skupite posle, pošto da ne. Još teče voda, jer bila je velika voda. Ne znam, ja sam bio na poslu, ja malo... Onako, važi, hvala, srećan rad. Gore je na krivinu je trebalo da ima odvod. Da, da, a nema. I da ide u rovinu. Da. A odvod nema? Nema. I zbog toga ide ovam? Zbog toga ide sve. Zbog toga i puno kanalizacija na dole, nema odvod. Da.